I dobrodošli u drugu epizodu našeg fenomenalnog preživljavanja. Na ostavu. Da. Mi smo bili snimili ovu epizodu, ali nam nešla jedna mala fabrička greška i epizoda nam je nestala. Tako da moramo snimiti iz početka ovu epizodu. Da objasnim samo šta smo uradili u toj epizodi koju vi nikad nećete moći vidjeti. Šta evo ti radiš? Napravili smo ovu kuću našu. Znate da je prije naš tur bio iz zemlje i onoga. Tog sranjita. Napravili smo XP farm. Aj, skoliko makete XP farme? Pa da, i napravili smo još i tamo našu XP farmu. Ajde, prvo sam vam reći, smo stavili naše igranje na hardcore mode. Ja sam vidjeti imao šta u našoj farmi. Našoj XP farmi. Zato što smo naše ostrovo do najmanjeg detalja, kako se izlaziš vam? Do najmanjeg detalja. Ohoho, čuje se nešto. Čez hobotnice. Tam da ja posljednji paklica oko ovog našeg, da nam se ovdje ne stvaraju. Treba nam samo unutra stvarati, to je najstvara. Jel to ti nije dekaš lukom onim što si napravio ili? Ne dekam ja ništa s lukom, vala nek sam samo onaj... spoknem gore. Ali... kako se naša XP farma ponaša, ja mislim da ima nešto u njoj. Malo svoj bolji imać. Ima! Tetka kostur. Šta je cijetak? Znate, dobili smo kostiju. Super, pones kost. Znači da naša XP farma kako tako radi. Nekako. Čuj. Kako ovo ne mogu uvoti nijednu hobotnicu pričumatrnu. Aj, još ja malo slabo znam sa ovim čamcem radi. Ja sam ti rekao, pricneš A i D u isto vrijeme i V naprijed i to je to. Šta je? Pricni A i D... A, paukrom se, nije pauk, kako ti paukrom se stvorio nastroj. Ja, pauka bala nigdje. Pricni A i D i... Evo me. Pricni V isto vrijeme. Jer, majniker, evo stigao sam kući. Hajmo spavat. Evo sad čekaj. Samo slučajno greško sam izašao. Moram ključiti ono što imam. Šta? Ajde malo, kad klikneš F3 i H. I? Pa možeš vidjeti koliko ti alat još mogu blokova skinuti. Ovo, znam da ne koliko mora ovaj moj miš služiti. 5 minuta. Sad samo dobro, spojim što bi dobro ne. Mač, kramp, malo lopat, jedna, taman. Sad se ovo udra od mene, ti. Ja. Čekamo još jedno žito da nam izrasti pa da... Imam još jednu nit. Da nam još jednu naći pa da napravimo onaj... Šta je s tebi? Miš me jebio. Sad imat ćemo sad iz ovog jajta što izaći. Neće, jebaj. Ćemo iz ovog jajta što izaći. Neće. Šta bi ne... Šta bi sad... Mogli bi sad bagam u rudnik. Nemamo opet metala. Može dole. Koji je mudo bog. Koji kurac! Šta? Da se dole nisu zombi stvorili da sam ja kopao ovu... Što je ovo jebot? Šta je? Čuješ li? Čujem ja. O, braća, koji kurac. Ljudi, neko mi znate objasniti šta je ovo? Ja vam bio zahvalan, bio materijeli moji. Bio. Ovdje se ne čuje više. Čujem ja da se ne čuje. Šta shvatim gore? Aha! Šta je? Vješca! Gdje? Vješca! Gdje?
Vještica! Gdje? U rudniku jebla majku svoju za mnom krijela. Znam gdje se je stvorila. Da ja odozgo. Jebem joj mamu. Da joj jebem mamu. Da ja odozgo. Srce mene. Evo dakle se stvorila, vidiš, dozi da je ovo, da sam ja kupio. A neka bo, neka ti čuda stvaraju. Jebla majku sebi po pičke. Dobre, pa sam vam snimio to. A kako se čuje to jebla majku svoju po šupka. Krenem u rudnik. Poginem havalj jebut. Gdje je moja pilota sam stavio u peć, spečaj. Za piletni. Stavio sam gdje. Majka let mi imala. Ovo, Bože, nisam stavio. Evo se više nemam strela, jebitim. Dobro. Aj, noge su se osjekle. Neko sjedi, brate mi vidi. Osjećam se uvijek u sjelu. Imat ćemo sad još dva pečena potatoes. Potatoes. Ali ljudi moji, jel se zna da imaju novim verzijama dodaje na vještici i to? Nisam ni ja. Ali materi mi... Sad Scary. nam ne možete pobjeći. Mamu jebem. Moramo se dodati. Sad imamo troje vrata. Puti staru kuku. A pobjegli sam 5 puta do sada. Dok nismo snimali. I u ovoj prošloj verziji, ja kad god hoću da izađem na trkače za turne vrata. Daj kost vam. Daj mi kost. O ja jebote, mogu sam pretvoriti to u prah pa napraviti to nije. Hajde, daj kost meni ili ti. Ja, čaj. Hajde, sprintamo. Ne moram, rodilo nam žita, hajde. Pa malo, uff. Evo ga. Sad da spojimo naše dvije krave. Krave sam rekao, ne ovce. Pa koji šišanice, samo pare? Ne! Šta vi? Pašnem kravu Luka. Ko ni jedan. Vidiš ti tamo dupla vrata. Vidiš, ne mogu pobjeći, uđi lijep fino i... Šta sam ja se krenuo raditi? Šta je sad ovo koji kurac? Ko je ovo? Ne voli se. Pravimo malu pauzu. I evo našao sam šta nam bio, ne znam šta je bio problem, ali evo sad sam... Sad se... Našao farm tamo još malo ovih skeletona, zabili ih evo 4. Pa sam mogu Jes čito nastavio ovce da napraviti. se karaju. I ovce, pa tamo sam rekao skupio bio žita. Pa sad sam produžio našu lozu. Tako našu... Krava na našem ostru. Si vas pićao naš krampir, evo ti čači. A, Sam vas pićao krampir što sam stavio u pijeći. jesam. Pa vidio sam te zglada. Ajde, ebra, neka. Ne vrem ni ja samo jest. Jer ga moram ja jest. Sad kaj samo da posadim drva. Polako nam se stabilizuje ovo stanje sa hranom. Još stabilizuje se. Šta ovo kako moru? Ali vještica u rudniku je mi najgora bila, materije moje. Čujem ja nešto se neki se ovo smije, šta se smije majko? Otkud je došla jebla čanči su? A tu se otvorilo gdje sam ja kopao, rekao sam da će se tu najvjerovatnije stvoriti. Dobro, neko. A iskopaj malo kamena, ako imaš čim, da napravim kamenu krampu. I marčicu. Imam tamo. 8 minuta, valja nam završavati epizodu. Ljudi moji, hvala vam na gledanju i vidimo se u Sljedećoj epizodi... našeg fenomenalnog Daj kamen. preživljavanja. Daj kamen. Na.